Niven i gospodari svemira! Ja sam Adam, princ Eterni i zaštitnik tajnih dvorca Grayskull. Ovo je Cringer, moj neustrašivi prijatelj. Neverovatno skrivenu moć sam otkrio onoga dana kada sam podigao svoj čarobni mač i sviknuo: tako mi Grayskulla! Ja imam moć! Cringer je postao moćni borbeni mačak, a ja? He-Man, najmoćniji čovek svemira. Samo još troje naših prijatelja zna za tu tajnu. Čarobnica, ratnik, York. Svi zajedno štitimo dvorac Grayskull od zlih sila Skeletora. Mačka i pauk. Je li to ono što smo tražili, Melakta? Kad raščistimo ovu džunglu, znaćemo. Ej, pa to liči na mačku. Na hram mačke, tačnije rečeno. To znači da su drevne knjige tačne. U ovoj džungli je zaista živjela rasa narod mačaka. Ali šta se dogodilo s njima? Niko tačno ne zna, ali možda ćemo saznati nešto više ako istražimo ovaj hram. Mora da postoji neki ulaz. Mislim da će ovo pomoći. Da krenem ja prvi? Pa, ti si kraljev arheolog. Neverovatno. Ovo pokazuje da je narod mačaka bio visoko inteligentan i obdaren za umetnost. Ja... Melakta, čekaj, doneću konopac. Nema vremena za konopac. Tako mi Grayskulla! Ja imam moć! Kako si, stari prijatelju? He-Man! Gde je princ? Bezbedno, ali više brinem za tebe. Dobro sam, ništa nisam polomio, samo sam se ugruo. Trebalo bi malo da se opustiš. Ali hram, moram da vidim šta ima unutra. Sada nisi u stanju da istražuješ. Ja ću da pogledam. Hvala ti, He-Mane, ali čuvaj se, verovatno da ima još takvih klopki. Pripazit ću se. Ovdje očigledno ne zna kako se postupa s gostima. Ovo izgleda privlačno. Možda i suviše privlačno. Čarobna zamka. Ha, ako ne mogu da prođem iznad, pokušat ću ispod nje. Se ni malo ne dopada. Hmm.
Nestalo je. Mislim da je ovo ipak previše igranja. Kako bi bilo da popričamo o ovome? Kuda li si sad otišao? Tako mi predak. Ova čarobna zamka pretvorila je čudovište opet u kip. Vidiš šta je Hime našao u hramu. Izvanredno, je li imao muke da to pronađe? Pa, bilo je vrlo dobro čuvan. Moram da mu zahvalim. On je već otišao. Onda ću mu zahvaliti drugi put. Odnesimo sada to u kraljevsku palatu gdje će bolje proučiti. Pa, moram da kažem kralju Šapi. Kralju Šapo, kralju Šapo, kralju Kip Grimalkin nekoga je uzeo. Šta? Dva ljudska bića pronašli su ulaz u ham. Uzela su Kip i otišla. Tražar, reci Katrini da svesta dođe u moje ode, moram da saznam više. Gdje je ta mačka? Nikad je nema kad je potrebna. Ako se uskoro ne pojavi... Vaše veličanstvo. Tako mi sež ovih brka kada ćeš naučiti da ulaziš kao što svi ulaze. To je tako dosadno, ovako je mnogo zabavnije. Nisam te zvao zabave, radi... Ti Grimalkin je odnet iz hrama, moraš da ga vratiš! Grimalkin? Ovo je najsmešnija mačka koju sam ikad video! Ne smijte, mi se usnovi žije njezim! Ajde, kričare, tebi je sve njezim! Zato što obično jeste! Cringer možda ima pravo što se tiče Kipa. Možda on ima u sebi neku zlu moć. Zlu moć? A da nešto ne odemo malo na odluku da daleko odavde? Ne brini, Cringer, moja čarobna moć će te štititi. Ali ja se stvarno plašim. Mislim da bi trebalo svi da se odmorimo. Dobra ideja. Ako taj Kip ima neku zlu moć, onda treba da bude moj! Vepne! Vepne, gdje si? Evo me, tu sam! Imam jedan posli za tebe, Bubo! Slušaj sada! Njegrima stražara, savršeno! Uspij me iz riznice, neko provaljuje! Stani tu gdje si! Šta je to za Boga? Moraš biti brza da uhvatiš mačku. Je li baš tako? Mjau! Dobar potez, skoro si dobra kao ja, ali ne smem dozvoliti da me zaustaviš. Desi ono što sam tražio. Psa! Šta se zbiva? Neki lopovi u riznici u kuli! Cringer, probudi se! Sad je već jutro! Plašim se da imamo posla, stari druže. O ne, bilo šta, samo to ne! Vrijeme je da pođem!
i mene, vidi, lopov. Biće nam potreban Panđo da ga prati. Šta, šta se dogodilo? Pobegao je s Pipom. O ne, moramo ga vratiti ako slobodi Grimalkina. Svi smo osuđeni na propast. Ko si ti, lopove? Zovem se Kitrina, ali ti si lopov kralju Randore. Šta? Tvoji ljudi su ukrali Grimalkine iz našeg hrama. Ja sam samo pokušala da dođem do njega. Mogla si da pitaš? Ha, ni ti nisi pitao nas. Veličanstvo, ovo ne vodi nikuda. Kip je nestao i ako je tačno što kaže ova žena mačka, bit ćemo svi u velikoj opasnosti. Otkud znam da govoriš istinu? Ja mogu da potvrdim jednu priču, gospodaru. Vršio sam neka istraživanja i naišao sam na jedan zapis o tom Grimalkinu. On bi mogao vrlo lako da nas sve uništi. Jao, bolje da nešto učinimo! Nažalost, ništa ne možemo učiniti dok ne pronađemo tog lopova. Ukoliko ne grešim, on ide prema Zmijskoj planini. Čini mi se da je iza svega toga naš stari prijatelj, Skeletor. Bolje da pozovem palatu da im kažem šta se zbiva. Smiri se, Kitrina. Naše straže traže tog lopova, naći ćemo ga. Mrzim čekanje, nisam baš strpljiva. Ko bi to rekao? Upravo stiže poruka. Tila, pratim lopova koji je ukrao kip. Krenuo je prema Zmijskoj planini. Zmijska planina, o ne! Ne sme da padne u ruke Skeletoru. U kipu se nalazi užasan demon. Demon? Zove se Grimalkin, ako ga Skeletor oslobodi. Pobrinuću se da se to ne dogodi. Ti se ne miči, javit ću ti se. Izgleda da ćemo morati još malo da sačekamo. Čekanje mi je dosadilo, odoh ja do Zmijske planine da obavim posao koji mi je dat. Čekaj, Kitrina, nećeš ti nikuda, bar ne bez mene. Savršeno. Moram da ponavljam šta je moć ovog tipa. Uzbuna? Dobro, otvori oči, mačore. Pozdravljam te, Kimene. Došli smo po kip, Skeletore. A, nećeš ga dobiti, ti mišićini lakrdijašu. Svojom barkom sam uhvatio tvog prijatelja, Kimene. Gde si, glavo od kostiju? Evo me, budalo. Ali ovoga puta to nije varka. Moj brzi zrače se pobrinuti za tebe! Uspeli smo, pobedili smo Himena! Vidiš, ja sam ga pobedio, bubo jedna! A sada ga nosi dole u specijalni kavez! Zmijska planina je baš pred nama! Baš dobro, jedva čekam neku akciju! Skeletor! Približava se osvajač vetrova! Upotrebi poništavajući zrak da mu zakači motore, budalo, i zarobi kad se spusti. Motor je izgubio snagu, morat ćemo da se spustimo, jedreći. Tila, Tila, one svestila se, a ja ne umem da upravljam. Pa, draga moja, izgleda da ću ići sama. E, zdravo, veliki momče. Hello, big boy. Who are you?
Ko si ti? Zovem se Kitrina, došla sam da pomognem Himenu. Nadam se da si na njegovoj strani. Himen, moram da ga nađem. Hej, čekaj mene, lepotane. Ti! Idi traži svog prijatelja, momče. Ovaj lopov je moj. Zaželit ćeš to, lopto od krzna? Lopto od krzna? Suviše si spor, pauče. Na gde si? Završeno. Pokaži svoju moć! Ja Skeletor ti naređujem! Skeletore, stani! A ti ne znaš šta radiš! U ovom kipu vezan je jedan strašan demon! Mini, ćeš prevariti takvom pričom, Himene! Šta? Odlično, mačore! No, to je nemoguće! Stoj! Vrati se! Što to radiš? Moraš da me slušaš! Moraš! Ne, ne! Moram da pobegnem! Ovo čudovište će da sruši čitavu tavanicu! Moja glava, Himene, šta se zbiva? Skeletor je oslobodio Grimalkina, ali izgleda da se zakopa u zmijsku planinu. Neće ostati dugo zakopan. Kako se ta stvar može zaustaviti? Tvoj narod ju je jednom zaustavio. Kako je to učinio? Prema legendi, samo moć Oluje može da veže Grimalkina. Moć Oluje? To mi je dalo ideju. Mačko, skreni pažnju tog demona Tila, pođi sa mnom. Ja ću ti pomoći, veliki momče. Ovaj sloj soli je baš ono što nam treba. Tila, upotrebi svoj zrak za zamrzavanje. Da pokušavaš da uradiš? Pokreni oluju. Kada se delići soli stave među kišne oblake, počinje kiša. Himene, ovaj stvor ide prema nama, kiša nije dovoljna. Onda ću iskoristiti još jednu snagu, Oluje. Himene, jesi li dobro? Recimo da ne bih voleo da mi se to često događa. Je li uspjelo? Pogledaj. Znači, He-Man je pronašao tajnu kako da pobedi demon. Da nije bilo Kitrine, ne bi znao šta da radi. Moram reći da sam iznenađen, da narod mačaka još postoji. I žao mi je što sam provalio vaš hram. Na neki način, to je naša greška. Da nismo bili toliko nepoverljivi prema tvojoj rasi, mogli smo da vas upozorimo na opasnost. Nadam se da će u budući naši narodi biti prijatelji. Sigurna sam, a sada moram da se vratim. Ja ću te odvesti ako nemaš ništa protiv. Volela bih. Dođi nam uskoro, Kitrina. Oj, hoću.
Jedva čekam da vidim onog zgodnog momka. Misliš Himena? O ne, mislim na borbenog mačka. Hej, Gringer, izgleda da borbeni mačak ima obožavate. Oh, ovaj hika. U današnjoj priči pogrešila sam što nisam verovala ljudima Eternije samo stoga što su bili drugačije rase. Stara poslovica kaže ne možeš suditi o knjizi po koricama. To znači da ne možeš prosuditi po spoljašnosti kako je nešto iznutra. Pogrešno je ne voleti nekoga zato što je druge rase ili religije. Ljude treba ceniti po onome što jesu, zar ne, Katrina? U pravu si, Adame, u pravu. Doviđenja.